Baljevac je dobio novi hram i novog zastupnika svetog velikomučenika Prokopija, zaštitnika dece, mladenaca, rudara. Uz blagoslov gospodina Justina, crkvena opština je pozvala sve vernike na moleban za polaganje gramate u ovaj sveti hram, čemu se odazvao veliki broj vernog naroda. Nedelja je donela i veliku radost svima nama, jer, kako kaže starešina ovog hrama, Nemanja Timotijević, ovo je istorijski događaj za naše mesto, jer se ovako nešto u Baljevcu nije desilo gotovo 8 vekova. Sada će hram biti mesto gde ćemo krstiti našu decu, venčavati mladence, ali se prvenstveno molitveno sabirati. Još jedna velika radost je pratila ovaj moleban, a to je sasluženje sveštenika ne samo iz naše kraja, već i iz Požege i Užica. Njegovo presveštenstvo, episkop Žički, gospodin Justin, poslao je povelju koju otac Danilo Petrović položio u temelj hrama Svetog Prokopija. Na koje se svi koji ste bili prisutni ovde na ovoj molitvi, na ovom obredu čuli da je na njoj napisano godina od stvaranja sveta kada se ovaj hram zida, pod čijim blagoslovom se ovaj hram zida i koje godine od rođenja gospoda našega Isusa Hrista, kao i mesec i datum kada položismo povelju u temelje ovog svetog hrama. Svima nama koji se danas ovde sabrali, Gospod je podario i svoje ljubavi i milosrđu prema čoveku koji je izobilno da se ovde saberemo u današnji dan mi i da mi budemo dostojni da doživimo u svojim životima jedan ovakav moment. Ovo je veliki dan za sve nas. Oni koji nisu sabrani ovde sa nama, da propuštaju nešto što mnogi nisu mogli i imali prilike i živeli u takvom vremenu da se nađu u ovome svetome mestu gde se povelja polažu temelje crkve, gde se hram zida. Ovaj hram ovde koji je nikao ovde u ovom mestu Baljevcu, a koji je nasešna potrebna i hleb nasušni ovoga mesta ovde i žiteljima prvenstveno koji ovde žive, parohiji Baljevačkoj, a i svima onima koji su u okolini i svima onima koji dolaze u naše hramove, prvenstveno da se sabiramo na svetoj liturgiji koja se služi svake nedelje i svakog praznika, gde mi trebamo da se pripremimo za dolazak nečeg najsvetijeg što možemo da primimo u zemaljskom životu, a to je da se sjedinimo sa Gospodom našim Isusom Hristom, svetom tajnom pričešća. Prva hramovna slava obeležena je prošle godine, osvećenje hrama se tek očekuje. Starešina hrama uz veliku radost navodi da su ovim osvetili dosadašnje radove na hramu u Baljevcu. Naš episkop gospodin Justin Žički je poslao povelju koja je blagoslov njegovim danas postavljena u temelje ovog hrama. Ta povelja je zapis koji će večno ostati u ovom hramu. Arhijerejski namjesnik otac Danilo je u ime našeg episkopa gospodina Justina tu povelju sa sasluživanjem 7 sveštenika i đakona Raške crkvene opštine položio temelj u, odnosno povelju u ove temelje našeg hrama, i ovo je zaista jedan istorijski događaj i za naše mesto, za Baljevac. Ovde takav događaj se nije desio oko 800 godina, tako da to je nešto izuzetno bitno za ovo mesto i za opštinu Rašku, jer zida se zaista jedan hram. Ovaj hram je mesto okupljanja vernog stanovništva, ne samo ovog mesta, nego i okoline, cijele opštine Raške, i tako da zaista je bitno da ovaj hram je ukrovljen i da se u njemu vrši sveta liturgija. Sveta liturgija je pečat svake svete tajne, i evo mi sada ovde u našem Baljevcu imamo hram, mesto gde se krštavaju deca, gde se venčavaju mladenci. Evo danas, upravo posle svete liturgije, imali smo i tu divnu svetu tajnu svetog krštenja, kada je jedna beba ušla u zajednicu crkvenu. Dakle, to je ono što je rado za svakog čoveka, za svaku porodicu.
Crkva u Baljevcu se gradi kratko vreme, ali smo uz pomoć ljudi dobre volje uspeli da uradimo dosta toga, kaže starešina hrama. Iako nas završni radovi tek očekuju, kao što su pod, ikonostas, fasada i uređenje dvorišta. Koliko je tu prošlo truda, rada, priloga i svega ostalog dobre energije za ovaj hram, to je izgledalo kao da je prošlo 10 godina, verujte. Zaista, toliko ljudi je ovde prošlo kroz ovaj hram i toliko ljudi iz cele Srbije pa i inostranstva je dolazilo da vidi ovu svetinju već za ovih par godina. Dakle, mi nismo još završili hram, sledi nam taj poslednji korak, osvećenje celokupnog hrama, kada će doći naš episkop, gospodin Justin, da osveti hram, a mi do tada imamo da, eto, uradimo i pod u ovom hramu, i ikonostas, i freskopis, i presto, fasadu spoljašnju, ako Bog da, da sredimo i ovo dvorište i uredimo, da zaista izgleda onako kako zaslužuje jedan ovakav hram u jednom ovakvom mestu, u jednoj ovakvoj opštini. Ja želim ovom prilikom da svima koji su bili ovde na ovom današnjem događaju se zahvalim, ocu Danilu što je u ime episkopa našeg gospodina Justina došao da položi tu povelju u temelje hrama, prvenstveno našem episkopu gospodinu Justinu što nam je poslao tu povelju i što nam je dao blagoslov da se danas okupimo, svim sveštenicima koji su došli, verujte, došli su sveštenici čak i iz Užica, iz Požege, dakle, iz daljih delova i to je zaista jedna velika radost za ovaj narod, jer ovde zaista u ovom delu Srbije gde je raštrkano stanovništvo imamo zaista retku priliku da vidimo ovoliko sveštenika na jednom mestu i to je zaista još jedna od radosti koju smo danas doživjeli u ovom našem svetom hramu. Zato je svaka pomoć dobrodošla. Svako ko želi ovde da ugradi svoju ciglu, svoje srce u ovaj hram, ima priliku jer ovde zaista treba još dosta toga da se uradi, dosta toga je započeto i da bi to završili treba će nam pomoć svakoga od naših ljudi, svakog hrišćanina, svakog vernika, zaista verujte, dobrodošao je svako ko da i novčani prilog i prilog u radu ako neko se bavi sa nečim pa može da nam pomogne, ali tekako i oni koji ne mogu ovde su dobrodošli da se mole zajedno sa nama i da molitvom svojom pomognu, molitvom Boga zaista mi smo dosta ovde uradili, jer ko je mogao da pomisli da će u Baljevcu za godinu dana nići ovakav hram. Zaista to je samo Bog tako uredio i hvala svima koji dolaze u ovaj hram i koji pomažu i evo ja zaista pozivam sve vernike iz cele opštine da dođu ovde svake nedelje, svakog praznika, sveta liturgija je 8 časova i svi su dobrodošli da zajednički jednim srcem molimo Boga za zdravlje i ljubav. Zvuk zvona sa Nove Baljevačke crkve impozantan. Njih je priložio ktitor hrama Mihajlo Dvojaković. U prethodnom periodu stari hram u Baljevcu nije u funkciji bio i zbog toga ima jedno zvono koje je isto u lošem stanju i to zvono je zvonilo samo upokojeno, odnosno kada se neko upokoji u mestu Baljevcu i zbog toga je takođe velika važnost ovog hrama, jer zaista od kad je ovaj hram izgrađen, prvi put su se čula zvona na radost, prvi put je krenuo naš narod u litije pred slavu i na Lazarevu subotu, dakle pred praznik cveti, to je zaista divan osjećaj. Gospodin Mihajlo Dvojaković je priložio dva zvona od 217 i 117 kilograma i oni su tako upareni da zaista je zvuk predivan, ali taj zvuk je samo zvuk ako ga narod ne čuje svojom dušom da dođe u ovaj hram, da se moli Bogu, jer ta zvona pozivaju nas na molitvu. Ona nisu zato da bi mi njih samo slušali, da bi se divili, već da bi došli ovde u ovaj hram i da bi zajedno sa tim zvonima uzneli molitve ka Bogu. Slavlje je nastavljeno trpezom ljubavi i prigodnim programom u izvođenju kulturno-umetničkog društva Brvenica. Dobro ste došli na ovo sveto mesto, na ovaj sveti dan, da danas čestitamo našim čuvaocima i stvaraocima naše vere i tradicije, čuvaocima i graditeljima ovog hrama i da im čestitamo položenje temelja i ovlaštenja koje je poslao naš vladika u čast srpskog naroda i vere, neka se ovo nastavi, gradi, pravi, završi i da na obostrano zadovoljstvo svim našim narodima služi. Pomozi nam Višnji.